E pa, drugari, vreme je da počnemo i put do mora za ovu godinu. Prošle godine sam išao klijom 1-2, špilovo je kao zver, jer sam ga ja čipovao, logično. Ja ove godine idem Meganom koji mi je tata kupio. Tata, Zoki i Mesar su otišli pre pola sata kombićem, a ja idem sam, jer, kaže, ne smije da idu sa mnom. Ajde, on dvojici maturac, ali Mesaru sam to posebno zamerio, jer sam mislio da se malo smenjujemo vožnje, da ja mogu da gledam mog malog ponija i tako neke stvari, tinejdžerske, ali ne, Mesar je ispao kreten i on sad tamo spava dok oni dvojica tamo pričaju ko zna čemu, kako će da prave dijelu u radionici ili šta već. Tako da, u suštini krećem, a prva stanica je pumpa gde ću dopuniti rezervoar u mog Megana. I eto nas na autoputu Miloš Veliki, sam sam, logično, voze malo po ovoj beloj liniji da se čuje kako pišti jer mi je dosadno, i tako, koliko li ima, otprilike 40-50 km puta, smorit ću se kao zver, ne mogu gledati moj mali poni, moram da budem fokusiran na put. Ja sad ovo ima tempomat, za razliku od Klija prošle godine koga sam ganjao na 4000 obrtaja ovde, baš ovde sam ga na 4 do 5000 obrtaja roba ganjao. Ovo je već malo udobnije za vožnju, mislim mnogo udobnije. Hvala ti tata. Evo, kako pišti. Trese malo nosač, mislim moram to malo bolje da fiksiram i tako. Čujemo se kasnije. Četiri sata, 51 minut, ja i moj Renđoni prešli crnogorsku granicu. Ovi pacijenti, nisam se čuo s njima, gde su, niti me zanimaju. Neću ni da se kupam sa njima, zato što su kreteni. Malo sam ga otvorio, ja se proluftira. Dizvinete, prdnuo sam par puta. Nešto me probada stomak, da li što se vozim sam, pa mi je napeto. I što ne gledam mog malog ponija. Uglavnom, prošli smo, to je ono što treba kažem. Našli smo granicu, prošli za nekih 15 minuta, na Crnogorskoj smo se zadržali od 40 do sat vremena. I na našoj je ono, desilo se da su pogrešili ljudi, uleteli u kontratraku, pa se vraćala cijela kolona. Šta mogu da kažem, prosečna potrošnja Renđonija je 4,7 sa mojom vožnjom. Iskreno zadovoljan sam, skala skoro da i ne mrda. Zapalio sam pljugu, nemoj da kažete ćale, to krijem od ćala, to još od trećeg razreda. Nije me provalio. Sad kad pređem još malo pa ću da vidim gde se ovi pacijenti nalaze. Mesaro sam poslao poruku na Viber, ali izgleda spava kreten. Mnogo me ispalio, razočarao me baš. Mislio sam da će da ide sa mnom. Šta bi mogao još da kažem što se tiče našeg puta kroz Srbiju? Mnogo neosvjetljenih deonica i to mi se iskreno ne sviđa uopšte. Nisam zadovoljan. Gospodine, reguliši to. Sedam sati, 33 minuta, oni krelci mi se nisu javljali, valjda Zoki utripovo da je roaming, šta već, pa neće se javi da mu skida kredit. Šta da se radi, ja sam trenutno na nekih 20 minuta od Sutomora, korektno mi je prošla noć, popio sam jedno 15 energetskih pića i eto, još malo pa solimo Zicugu.
6 sati je popodne, osolio sam zicu gu, lepo, fino. Ležarke su 15 evra, nema žive duše na ležarkama, kriza je i tako. Doduše ima ljudi na onim delovima gdje nisu ležarke, gdje se u sopstvenom režimu stavi peškir i tako to. Tu ima ljudi, ali gdje su ležarke slabo, vjerovatno su skupe ljudima. Meni su dali gratis ležaljku kad su vidjeli da vozim Renault. Dan 2, krećem da se malo osvalim, ovi se i dalje ne javljaju. Evo imamo i tu naše neke fanove, dobra ženska. Ja vozim Renaulta, jel znaš to? Ono kao da će da pobije. Teško je nama vozačima Renaulta. Dan 3 imam svoju i kuhinjicu i sve, pošto sam sam, uživam, jedem što hoću, danas bogato. Kad si vozač Renaulta, moraš te neke troškove da dovedeš u normalicu. Pa fino je, moram vam reći, još mi je bolje što sam sam, što nema ovih kretena, nisam ih još uvijek našao. Dan 3 na plaži. Mislim da sam po onom brodu teretno skapirao da je Zoki tu negdje, pošto on prevozi malina sa tim teretnim brodom. Čekaj, oni su u Bečićima, ladno. Ili u Šušnju. Moguće su u Šušnju. Ne javljaju mi se ni treći dan, kuliraju me. Moguće da toliko ljudi me ne voli zato što vozim Renault. Ali sam skapirao da je Renault kao i Xiaomi, najbolji odnos cene i kvalitete. Sinoć sam sušinao kao zver, popio sam ne znam koliko krigli piva. Tako da danas polovit ljudi ne vidi. Ne vidi. Stavit ću cviđe, tako sam moćni. Davala Lidlircu Odveli Tvoj ljubi Neli psi Do jutra me Tešili Da postojim kao što si ti i da ću te preboleti tu noć kad si se čin čin postoje neki drugi svetovi. Pa u suštini bilo mi je fino, bilo je lepo, možda mi je prošle godine bilo zanimljivije, jel tad sam bio, nisam bio sam, bio sam sa ovim likovima, ali eto, došlo je vreme i da se krene. E pa drugari, 10 do 6 ujutru, 25. jul, krenuli smo polako put Srbije, to jest krenuo sam, ali mislim ja i moj Renault. Trenutno se nalazimo na deonici, šta mislite kojoj, ozloglašenog autoputa u Crnoj Gori. Ja i moj Renault. Ha! Obično idem kanjonom, ali ovoga puta sam se odlučio da idem autoputem čisto da... Eto, dobro, nije, lažem, upalio sam navigaciju i dovela me na autoput, znači, mislim, strašno. A few moments later. Kako mi deluje autoput? Pa ne znam, prešao sam možda 10 kilometara, ima tunela, ima mnogo šahti posred puta, zanimljivo. Osjećam se kao da sam u Lazarevcu recimo, ali šta ćeš. Evo mnogo tunela ima, bacit ću koji snimak, možda. AC upaljen. Sve popaljeno. Renault ide. Ovaj držač
telefona, to ću malo treska, nisam ga baš fiksirao. Sad ćemo preteknemo Kiju. Je, nova Kia Ceed, baš je lijepa. Ja je pretičem sad. Da, pretičem Kia Ceed. Ha. A uglavnom nemam ništa specijalno, kažem. Put ko put. Auto put. Šta? Javit ću se ako nešto bude zanimljivo, ali ništa zanimljivo. Pa ovo zloglašeni autoput je završen. Sada smo na nekih 50 km od granice. Renault prođe autoput, zanimljivo, a? Šta znam, u suštini ok je autoput, ok, sad nisam više ni pametan. Ja inače volim kroz kanjon da idem, ali sad nisam više ni pametan, ovaj, kad sam vidio ovu deonicu, mada ono, biće pola pola ako sljedeći bude godine išao u Crnu Goru opet na more. Jedina zamjerka koju imam na Range-u je, u stvari možda nije ni zamjerka, toliko, mnogo mi se sviđa ova bela boja njegova, ali bušice se lepe kao za vnago. Kakav je moj Range-oni, a? Idem u Niš. Evo malo i predela. Ima dosta krša dole, bacaju kreteni. Stvarno, pogledaj. Kretenski. Kretenizam. Verovatno su Zoki i Gangula pravili piknik s onim kretenom mesarom. Nisam ih ni video na moru, iskreno. Idemo, sljedeća stanica je Gostun, granični prelaz. Pa, evo nas i na graničnom prelazu Crna Gora, crnogorskom. Ovaj, ima nekih pa 15 vozila ispred. Ide solidno, nadam se da će ovo trajati nekih 15-20 minuta. Javljam se uskoro. I evo, prešli smo granicu, u Srbiji smo. Na crnogorskoj granici smo se ja i moj Renault zadržali nekih 25 minuta. A nakon toga još 5-6 minuta čekanja zbog onih kamiona, svi znate, one, ona čuda, pa su tu propuštali isto vozila. Na našoj granici čekanje 5 minuta, ažurno, fino, zanimljivo što je tako. Ovaj, ali uglavnom, ja i moj Range-oni smo krenuli uz prosječnu potrošnju 4,3 litra ka Lazarevcu. Ljudi, evo me i na deonici puta Miloš Veliki. Trenutno vozim bez ruku i nogu. Zamislite, ladno vozim bez ruku i nogu. Konačno mi je ovaj sav moj rad i trud obezbedio da vozim bez ruku i bez nogu. Evo, pazite sad. Jedino što na ovom putu ima mnogo rupčaga, u ovom autoputu Miloš Veliki, pa ovaj moram da koristim sve četiri ruke i noge. Šalu na stranu, utisci o Range-u su prezadovoljan sam, evo, nemam reči. Auto je prva liga, tata, još jednom ti hvala. Ovo je par trenutaka pre nego što me presretač zaustavio i samo mi je rekao, sine, ovo je Renault, da li si normalan? Tad najjači flash mi bio kod Ljiga, ovaj, panduri zaustavljaju trojica, četvorica njih i bravo za Ljiški put. Ovaj, i ovaj, kad su skontali da me nisu zaustavili, da sam to ja, to je Gangulica, bacio jedan kap, kao... Dobro, nije tako bilo, ali su skontali da sam ja i bilo im je krivo što me nisu zaustavili, da me maltretiraju, vjerojatno, i da se slikaju sa mnom i da mi pišu kaznu. Ovo samo zadnje. Neki opšti utisci. Ja kao ja volim da odem u Crnu Goru. Ja, mislim, dosta ljudi me tamo i prati i voli. I nekako se osjećam kao na svome. Mislim, šta znam. Što se tiče puta kao puta, ja obično putujem noću kada krećem. Imam i klimu, ima i sve to, ali nekako manja gužva. Po meni možda je najbolje krenuti negdje oko 2-3 sata noću. Malo se odspava i krene. Mislim, neki moj lični utisak, ali... Ono, svako ima svoje. Neko vole putuje baš i po danu. Kako, ko. Što se Renaulta tiče? Nemam zamjerku, zaista. Nemam zamjerku, apsolutno ni jedno. U stvari imam što sam bio kreten i nisam znao da ugasim start-stop. Pa me na crnogorskoj granici
palilo mi se gasala kola non stop, to jest kad sistem kvačimo klasično, ono start stop, a dok nisam cijemo ovog drugara od kog sam je kupio kola i koji mi je rekao gangulice moronu, bukvalno ti stoji dugme ispred glave, to jest ispred oči. Ja sam ga onda kliknuo. I onda mi je život bio mnogo lakši. Nekim svojim tipom vožnje kao da sam starac od 70 godina sam svukao Renaulta na 4 litra. Nisam mogao naći snimak, snimio sam da pošto znam da uvijek ima nevernih toma. Uglavnom 4 litra je bila prosječna potrošnja na kraju ovih nekih 1000 km u oba smera. Što se tiče cena u Crnoj Gori, da, poskupilo je sve u odnosu na prošlu godinu, počeo od tih nekih ležaljki, malo cena pića po 0,5 nešto i po euro je skuplje nego u odnosu na prošlu godinu. Uglavnom bilo je ljudi onako, mislim, te ležaljke su bile poluprazne, na mjestima gdje se ono ostavljaju peškiri bilo je ljudi. Mislim, lepo je da ljudi priušte sebi i porodici letovanje, pa makar i par dana, kako god to bilo, neko može da priušti više, neko manje, ali po meni lepo je otići na more makar par dana svake godine i ne treba se stideti ničega, bukvalno ničega. Da li si ti jeo paštetu i parizer i paradajz na plaži ili si seo u neki restoran, da smo mi živi i zdravi, to je najbitnije, a ko koliko ima, to apsolutno nikad neće biti bitno, barem meni. I to je u suštini to, dakle ovo je video koji apsolutno nema veze sa nekom našom tematikom, ali trudimo se da svake godine izbacimo ovaj video, da ispoštujemo i vas, a i taj neki sadržaj. Tako da sa daljim videima i tom našom problematikom sa Renaultom i sa svim ostalim stvarima nastavljamo. Kako su mi bili zubi, pocrneo sam. Pa da počnemo.